Ovo nije molitva, ovo je krik. Nad ovom zemljom ptice pevaju tugom. Juče je u jednom selu umro poslednji stanovnik, a sutra će možda u drugom. Jedna od prednosti u našem selu jeste to što su ljudi komunikativni i što sve lepo poznajemo, družimo se i čak i ovi ljudi koji su stari sve nas poznaju, sve se lepo družimo. Ovde u našem selu prijavljuju se razne manifestacije tokom letnjeg raspusta, kao što na primjer Staroplaninski festival jela. Od leta dolaze studenti ovde kod nas. Ima decu. Da, ali s godinama je sve manje deca, pošto ljudi traže bolji posao, više novca da bi preživjeli. Kao što smo pre, naša škola je imala 1000 đaka, ona starija. Zatim je kasnije izgrađena novija. Učenika je bilo sve manje, za koju godinu možda će se ova škola i zatvoriti. Naše selo je mnogo lepo i u njemu ima svakakvih stvari. Lepa je okolina, pejzaž, zdrava hrana, čist vazduh. Bezbednije. Bezbednije za decu? Da. I za odrastanje, da? Da. Koliko se vaš život razlikuje od dece u gradu? Imate sigurno drugare u gradu? Da. Njihova prednost je, imaju bioskope, pozorišta, igraonice, sale za treniranje fizičko, za fudbal, za sve. Imaju više drugara, veće škole. Da ljudi odlaze iz Tenske. Šta misliš, zbog čega odlaze iz ovog sela? Zbog posla. Ovamo nisu navikli da rade teško. Dosta im je neprijatno. Jedino stari ljudi se odlučuju, održavaju naše selo, živo. Kada bi se nešto promenilo, da li bi onda i vaši roditelji odlučili da ostanu? Da. Najverovatnije da. Možda više mesta za rad, da se iskoristi ova lepota. Pogledajte ovo brda oko sela, reka. U selu postoji jedna stara zgrada koja je nekada bila pozorište. Tu su se održavala razne predstave i koncerti i dolazilo je puno ljudi. Sada je ona oronula i stara, prašnjava. Da se ti pitaš, šta bi ti uradila? Pa ja bih obnovila tu zgradu i ponovo bih želela da tu bude pozorište kako bi mi koji živimo u selu mogli da učestvujemo u kulturi. Da uvečemo imamo gde da izađemo. Tako. Šta deci nedostaje? Igralište, na primjer, evo. Igralište bi se deca zanimavala. Možda neke biciklističke staze, pošto ovde mnogi voze bicikle. A šta je za školom? Škola bi mogla da se renovira. Potrebne su nove stvari, pošto su neke stare još preko 70 godina. U kabinetu informatike nema dovoljno kompjutera, možda bi bilo bolje i učionicama po jedan kompjuter. Mislim onako ako nešto za neke prezentacije ili učiteljima i nastavnicima, da bi im bilo lakše. Meni možda nedostaju neke prodavnice sa obućom i odećom. Nedostaje neke staze, kao što su oni rekli, gde možemo da radimo neki sport. Da se bavimo sportom, da ne moramo stalno da putujemo. Dečiji lekar, stomatolog.
da ne bi morali stalno da putujemo. Pa neki ljudi naprave, na primjer, neki hotel ili nešto tako, pa ima za rad. Da se neka fabrika otvori, pa ima za... Da se napravi neki poljoprivredni posao. I da se više doseljavaju iz grada u selo. Da li biste vi preporučili deci da grada da dođu da žive? Da. Selo je lepo, ali ljudi nam ne shvataju to. Zovem se Hristina Ćirić. Rođena sam u Smederevu, sa roditeljima i bratom živim na selu. Moje selo se zove Blato. Kako moja baka kaže, to ime selo je dobilo po blatnjavim sokacima. Danas su skoro sve ulice asfaltirane. Ali od kako je došao taj asfalt, kao da su odjednom nestala deca. Ne znam zašto, ali pokušat ću to da otkrijem sa svojim drugarima. A lepo živite u Blatu? Da. I nema toliko auta da nam zagađuju vazduh. Možete slobodno da se igrate, ali tako? Da. A gde se igrate? Igramo se u dvorištu, igramo se na teren. A selo je malo, ono je prirodno. U njemu ima manje stanovnika nego u gradu. Na selu ima više domaćinstva. I u selu ima više životinja. I zdravo se hranimo. Da. Udišemo zdrav vazduh, je tako? Jeste. Je li tako selo Blato, kao što si sad opisao selo? Jeste. Tako je. A što misliš, zašto ljudi odlaze sa sela? Što neće da žive u selu? Zato što nema puno prostora, a u gradu ima sve što im je potrebno. A šta je to što ljudima potrebno, a što nemaju na selu? Nemaju mlekaru za posao, tako neke firme ili nešto. Pošto ja volim da budem doktorka, volela bih da ima tu neka ambulanta ili bolnica. Za decu, da? Da. Kada se sada razbolite, gde idete? Idemo u Pirot, u bolnicu. A tu u selu imamo neku ambulantu, ona samo radi sredom. I tamo idu bake i deke za lekove.
Voleo bih ovde da promenimo u školi, da imamo tobogan, da imamo salu za fizičko, za trenera, za fudbal, da imamo da se bolje igramo, da imamo mnogo đaka. Ili ovde da imamo knjižaru, pa da ima tu mnogo knjiga, olovka, da ne idemo u gradu da kupujemo nego ovde. Voleo da ostaneš na selu? Da. A čime ćeš se baviti ako ostaneš na selu? Poljoprivredom. Poljoprivred? Da. A šta misliš, hoće li tvoji drugari ostati ovde? Ja mislim da hoće. Ja bih voleo da imamo učionicu i svako dete da ima jedan kompjuter. Voleo bih da pišemo flomasterima. Znači, potrebna nam je bela tableta. Da. Voleo bih da imamo salu. Ti baviš nekim sportom? Da. Šta treniraš? Plivanje. A gde treniraš plivanje? U Pirotu. Znači, moraš da putuješ na tablo? Da. Ali bi voleo da imamo to ovde u Blatu. Jel može to da se ostvari? Ja mislim da ne može. Ja bih voljela da ovde u Blatu bude pozorište i da pohađam školu glume. Ja bih baš želela da mi se ta želja ostvari. Šta misliš, da li je to moguće? Mislim da je moguće. Da li bi onda bilo više ljudi u selu kada bi uslovi za život bili malo bolji? Pa bilo bi mnogo više ljudi. Neki ljudi bi čak došli iz grada. Kad porastem, promenit ću malo selo. Moje selo je malo, ali veoma bogato. Tu imam puno drugara i tu živim od početka života. Pa, na primjer, nekima se ne sviđa selo zato što ima mnogo više posla oko sela i mnogo više zlata, neki to ne vole. Ono je lepo zato što nema puno buke, nema puno dima, nema puno automobila i nema trotoara. Ima puno šume, livade, cveće i nema puno ljudi. Selo bolje nego u gradu. Selo je tiho, u gradu nije. U gradu stalno prolaze kola, djeca vrište. Uviđenja.
Da li je lepši život devojčica i dečaka u gradu ili u selu? Pa u selu. A zašto? Pa u selu ima te da stiže, ima brdo. Ja volim da idem čak 12 stepa, se popijem na to brdo pa se spustam. Ne bih htio da ga menjam, jer bi tu onda dolazilo puno mašina, puno bi dolazilo auta, bilo bi puno dima, ne bi bio svež vazduh, ne bi bilo šume. Volao bih da ima više farma, da ovde bude veterinar, da bude biblioteka i... I da bude više njiva. Ovdje se malo promijeni put, da se stavi trotoar pošto nema i onda nije bezbedno da se vidu deca samo. Pomenula si da voliš da se sankaš. Da. Pa da li bi možda tu neko skijalište moglo da se napravi? Moglo bi na to brdo, super da se napravi, super skijalište. I onda bi se tu deca igrala, da. A možda bi i došlo neko sa strane, ali tako? Da. Nacrtala si jedan prelepi crtež. Šta bi volela da tvoje selo dobije? Bioskop. A zašto bioskop? Ti išla nekad u bioskop? Da. Gde? U Babušnici. Bilo lepo, verovatno čim si poželjela da i tvoje selo ima jednog dana bioskop. Ja svoj moj selo kako je ovako. Ali promenio bih nešto, malo bi očistio nešto, stavio kante negde da ljudi ne bacaju po ulicama, nego kante. Da ne zagađuju vazduh i prirodu. Nego da... Da budu kulturni i tako. Volio bih malo i jednu prostoriju, ne mnogo veliko, i to tamo koliko za nas, da imamo da bi mogli da održavamo fizičko nekde. Kad je zima, hladno, kiša. Ti treniraš nešto? Pa volio bih da treniram fudbal, ali... Ne mogu. Zašto? Pa nema ko da me vozi i gde trebam da treniram. Pa, na primjer, da nađemo nekog trenera da, koji bi želao da trenira ovu decu iz sela, a ne da idu u gradove i da, tako, na primjer, žele da treniraju, a moraju da idu u grad, nego da nekog trenera da dolazi da trenira ovu decu iz sela i iz drugih sela, ne samo iz ovog. Ja volim moje selo jer smemo da čuvamo puno lepih životinja. Možemo od mnogih biljaka da dobijemo proizvode za jelo. Neke životinje nam daju mleko i meso. U selu nema toliko buke kao u gradu.
Ja volim moje selo jer svako živi u kući, a ne kao u gradu ljudi koji žive u stanu u kojem ima puno buke. U selu imamo dosta mesta gde bi mogli da se igramo, imamo čist vazduh, lepu prirodu. Nema gužva. U gradu je zagađen vazduh. Imamo čist vazduh. Naša prednost je to što imamo livade, imamo domaće životinje i možemo da idemo da vozimo bicikl. Mislim da mladi ljudi odlučuju da idu u grad zato pošto u selu nema svega toga što ima u gradovima i u gradovima je mladim ljudima bolje da žive i bolji su uslovi nego u selu. Kada bi se nešto promenilo, većina ljudi bi čuvala stoku. Zato što selo hrani grad. Osim poljoprivrede, ljudi bi mogli da rade u bolnicama, ambulantama, apotekama, u prodavnicama, da budu treneri, frizerskim salonima, knjižarama, bibliotekama, da budu učitelji, da svega toga ima, niko se ne bi iseljavao, svi bi prelazili da žive u selu. Deca u gradu imaju povoljniji život jer imaju i poslastice i deca koja treniraju koje se bave sportom, oni blizu mi mogu da odu i peške, a mi moramo ići ili autobusom ili roditelji da nas vode. A mogu ići u bioskop i u pozorište i kada im nešto treba mogu da idu i da kupe i mogu da izađu i da se čataju. Ja treniram realni aikido, ali to ne radim u selu, nego moram da idem u grad. Ja bih volio da se izgradi fabrika i da radim tamo i da svi ljudi rade u selima, ne u gradu. Ja kada se razbolim, mene mama i tata vode u Pirot. Zato bih volela da se izgradi bolnica. U moje selo poiskrena žena bi htio da se izgradi policijska stanica. Ja bih tamo radio. Ja bih htjela da se izgradi veterinarska stanica, da ne bi ljudi vodili svoje kućne ljubimce ili životinje u grad. Ja bih htjela da se ovdje napravi prodavnica, gdje može da se kupi nešto za jelo. Ja sam nacrtao prodavnicu gdje bi sutra mogli da kupimo odeću i obuću. Ja bih želela da se u mom selu izgradi poslastičarnica gdje bi djeca mogla da slave rođendan. Ja bih voljela u mom selu da se izgradi bioskop da ne bi morali da idemo u gradu da gledamo neke filmove. Ja bih voljela u mom selu da se otvori studio tamo gdje se snima, jer bih voljela da postanem novinarka. I voleo bih da se pored škole sagradi jedna sala za fizičko, jer zimi imamo u učionici fizičko. Thank you.
Karžana je lepo selo. Ja bih voleo da ostanem ovde, da se ne preseljavam u gradu. Selo moje milo, dušu mi je ispunilo. Volim ga ja, od njega neću pobeći nikad. Selo je moja sreća najveća, volim ga ja, oda zaista. Željuša je jedno mnogobovo selo bliska do Carigrad, današnji Dimitrovgrad. Od 60. do 90. godinu u 20. vek su se doseljavali čoveci iz gor iz gornjata sela. Iz Grapu, Planinicu, Kusavranu, Dragovitu, Borovo, Puganovo, Trns, Ćeodorovci. I prejeli kuće po poljetu. Čistokrvne Željuša njima mnogo malko. Neko je od familije te njim su Semkare, Jevreje, Japonci, Kolesini, Krkeštini, Ađijini, Radikalci, Ćosinci. Ne se ovija narod za džabe doseljavalo u Željušu. Ona je najgolemo selo u Caribrodici okolo. U mom selu nema fabrika, veliki broj ljudi iz sela bavi se poljoprivredom. A neki odlaze na posao u Pirotu ili Dimitrovgradu. Moje selo je mirno mesto, odlično za život dece. Iako ima saobraćajnicu, bezbedno je za igru. Moje selo je poznato po meteorološkoj stanici odakle se svakog dana šalju vesti o vremenu. A tu je i reka Nišava koja juri kroz selo i nastavlja put dalje. Stojim i posmatram selo i liči mi na jednu prelepu sliku koju je naslikao neki vešti slikar. Većina ljudi nikada ne bi živela na selu. Briga oko domaćinstva i kuće je stvarala preveliki zadatak za njih. Ali kada bi samo znali šta se sve dešava na selu, ne bi imali isto mišljenje. U moje selo greje se u škaftor, pije se rakijića i jede se šušenića. Nekiga je bilo u Željušu kak do gušu, a sad se novo vreme rodi i po asfalt se odi. Svako ko je kroz Željušu jedan put prošao, pak će se vrne, jer je uvek dobro došao. Nažalost, dosta mladih odlazi iz sela. Loša ekonomska i materijalna situacija dovode do toga da danas mnogi odlaze. Ja u trenutnoj situaciji sebi ne vidim budućnost u rodnom kraju, ali ipak ja sam optimista i verujem da će se nešto promeniti na bolje. Gde sebe vidiš za 10-15 godina? U nekom većem gradu gde ima više fabrika i gde može da se radi. U našem selu još to nije razvijeno, ali nadam se da će se za nekoliko godina to promeniti. A šta treba da se promeni? Da se izgrade više fabrika i da ljudi imaju gde da rade i da ne bi odlazili odavde. Većina ljudi kod nas ima kompjutere, možemo da se dopisujemo sa drugarima, imamo internet, ali je često signal slab i to je problem koji bi hteli svi da se promeni. Mi bismo da renoviramo stari dom kulture, da bismo u njemu mogli da održavamo
neke razne predstave i da napravimo neki, da formiramo Željuški folklorni ansambl, pošto u gradu već imamo nekoliko tih ansambla i bilo bi baš lepo kada bismo imali samo naš, da budemo baš prepoznatljivi po tom. Puno dece iz Dimitrovgrada se bavi sportom, ali dece iz našeg sela i Željuše moraju da putuju u grad kako bi trenirali bilo koji sport. Dok smo išli u školu ovde, jako nam je falila sala za fizičko jer smo zimi morali da improvizujemo i da se igramo u učionici. Ja znam da bi mi kao detetu jako to značilo da iskusim nešto novo i da vidim nešto više. Deca su ovde jako talentovana i ambiciozna i uporna, tako da bi sigurno mogao neko da uspe. Ponekad poželim da živim u centru grada, gde mi je sve bliže. Sve to prođe, grad nije moj dom. Nije mesto gde sam naučila da pišem, računam i brojim. Nije mesto gde sam upoznala svoje prve prijatelje. Radujem se što je ove godine izgrađeno novo dečije igralište u Željuši i nadam se da neće biti uništeno, već da će ostati tu kao svedok naše sreće. Ove 4 godine učenja u selskoj školi dokazale su mi da je volja najbitnija. Naše selo u našim očima nema mana. Ma kakvo ono bilo, ja ću uvek moći ovde da se vratim.